fudbalski klub Budućnost se nakon godine u kulubarsko-mačvanskoj zoni vraća u Srpsku ligu Zapad. Predvođeni novim trenerom Željkom Kovačevićem, igrači su na stadionu Krušik u ponedeljak počeli sa pripremama za jesenji deo sezone koji startuje 13. avgusta i trajaće do 20. novembra. Sa mnom u studiju je potpredsjednik fudbalskog kluba Budućnost Nikola Čočović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i hvala na poziv. Evo, odlučili ste da umjesto Srđana Jovanovića poverite klupu mladom čačanskom treneru Kovačeviću. Kako je došlo do ovog dogovora i kakva su vaša očekivanja od ove sezone generalno? Iskreno da vam kažem, došlo je neplanirano ta promjena šefa stručnog štaba. Iz prostog razloga mi nismo uspjeli da nađemo zajednički jezik nakon završetka ove prethodne sezone. Sa prethodnim stručnim štabom na čelu sa Srđanom Jovanovićem i Peđom Simić. Na moju veliku žalost, što moram tako da kažem, jako mi je žao iskreno što nisu i u ovoj narednoj sezoni sa nama iz prostog razloga jer su uradili su jedan veliki posao u prošloj sezoni. Tako da sada kada je trebalo naplatiti ceo taj naporan rad i trud u narednoj sezoni, da kažem, nismo uspjeli da nađemo zajednički jezik. Novi trener Željko Kovačević dolazi iz Borca iz Čačka, jedan perspektivan mlad trener i od njega u narednoj sezoni očekujemo dosta velike stvari. Kakva su očekivanja generalno od ove sezone? Pa, iskreno da vam kažem, očekivanja su velike. Visoke ambicije imamo u narednoj sezoni, takav i tim imamo, tako smo i napravili tim. Tu su došla neka imena koja su za valjevski fudbal zaista bila pojam do pre nekoliko godina, tako da samim tim ambicije su visoke. I za vas je prelazni rok i 10 igrača je stiglo u klub i ljubitelji fudbala jedva čekaju da na stadionu vide ta neka nova, stara lica. Možemo li da čujemo nešto više o igračima koji su stigli u klub iz drugih gradova? Pa, zašto da ne? Moram da istaknem, moja tiha patnja je bio svih ovih godina taj dolazak Stefana Tripkovića u Valjevo. Ja njega lično poznajem iz mlađe kategorije fudbalskog kluba Rad. Tu smo negdje generacijski blizu, tako da u njemu vidim jednog predvodnika, što se kaže, u narednoj sezoni u Srpskoj ligi Zapad, da on bude taj igrač koji će doneti prevagu na terenu i koji će nam obezbediti taj konačan plasman u viši rang takmičenja koji se čeka preko 20 godina ovdje u Valjevu. Tako da bih njega najpre istakao. Zatim tu su naravno Filip Rajevac, povratnik valjevski fudbal nakon dugog niza godina igranja u inostranstvu i igranja u prvoj ligi Srbije. Konačno sam ga ubedio da se vrati matični klub, tako da od njega su očekivanja zaista velika. Kao i Darko Gojković koji ima ozbiljnu karijeru iza sebe i da kažem, prošle godine je bio i prvak države na Malti, tamo je igrao fudbal prošle sezoni. Dolazi iz šampiona države u treću ligu Srbije. Mislim da to su zaista čak i za mene neka nerealna pojačanja, nešto što mi nismo planirali, da budem iskren. Da li očekivanja su samim tim i veća od vas? Pa eto, on nam je nametnuo taj neki pritisak da iskreno kažem, moramo da to prvo mjesto da budemo bar u konkurenciji tokom cijele sezone, ako ne i na kraju da završimo prvi. Hoće li biti još pojačanja do avgusta? Možemo li da očekujemo neka nova imena? Pa eto, sada baš dok sam čekao ispred da uđem u studio, moram da kažem, eto, isto, moja jedna velika želja je bila da se vrati Miroslav Stanić, kapitan Smedereva u Valjevo. I to je sada eto posljednja informacija koju mogu da kažem odmah da smo se dogovorili, tako da za nas je ovaj prelazni rok završen tim pojačanjem koje je zaista jedno ozbiljno i veliko pojačanje i to je ono što nam je, da kažem, jedino falilo u ovom momentu da mogu da kažem sa sigurnošću da ćemo biti među tri ekipe u Srpskoj ligi Zapad. Pre nešto više od godinu dana preuzeli ste klub u ne baš sjajnoj situaciji iz ugla funkcionera. Kako biste ocenili ovaj period? Pa, situacija u klubu je bila zaista problematična
iz mnogo razloga, ali ajde da se ne vraćamo na neke stvari koje su bile. Jednostavno tako je kako je stanje bilo, ne baš sjajno. Prvi tim je ispao iz Srpske lige Zapad, omladinci, kadeti takođe iz svojih rangova takmičenja. Bilo je jako teško zadržati neku okosnicu ekipe, kada smo preuzeli klub, bilo je dosta nezadovoljstva. Organizaciono klub je bio u katastrofalnom stanju. Znači, bilo je tu dosta posla da se odradi, a i finansijski je trebalo dosta novca da se nađe da bi se izgurala ta polusezona, da kažem, u tom zonskom stepenu takmičenja. Tako da bilo je dosta velikih problema, ali smo taj prvi deo zaista fantastično odradili. Od 13 utakmica, 12 pobjeda, jedan nerešen rezultat što se tiče prvog tima, a što se tiče mlađih kategorija, oni su se plasirale i omladinci i kadeti nazad u svoje takmičenja koje su igrale u protekloj godini, tako da smatram da je ovo zaista jedan veliki uspeh. Iako ne želim da se zavaravam nekim stvarima, pogotovo kada govorimo o mlađim selekcijama, jednostavno tu nam predstoji zaista jedan veliki zadatak da bar malo vratimo ugled fudbalskog kluba Budućnost Krušik na neki nivo na kojim treba da bude. Jer iz prostog razloga već godinama Budućnost Krušik ima problem sa tim bonus igračima, da kažem, odnosno sa tim momcima koji izlaze iz omladinske škole za prvi tim i neretko se dovode igrači sa strane, što je meni apsolutno nedopustivo. Znači da grad od 100.000 ljudi maltene da ne može jedan momak, dečak ili dvojica, trojica, četvorica, pa neka budu i desetorica, da ne mogu da konkurišu za prvi tim u svom gradu. Dosta kora ste bili aktivan igrač, a sada ste u ulozi funkcionera. Kolika je razlika i kakav je osjećaj zapravo biti na terenu, a sad prilagoditi se na to da razmišljate o klubu iz drugog ugla? Pa iskreno vam kažem, mnogo je lakše biti na terenu nego ulozi funkcionera i iz prostog razloga jer kada ste na terenu razmišljate samo o jednoj stvari, razmišljate o fudbalu, o lopti, o treningu. Dok sa druge strane ova uloga je poprilično onako obimna i dosta toga zahteva da se radi, ali znate kako, kada nešto volite, kada radite nešto čistim srcem, onda je u neku ruku je i lakše, jer mi smo stvarno uzeli klub koji je bio, meni je iskreno bilo žao i kao i predsjedniku Rodoljubu Paunoviću, kada smo videli dokle to ide i u kom smeru to sve ide, mi smo se načelno sjeli smo, dogovorili se da nešto, hajde nešto da uzmemo, da preuzmemo, dosta je bilo više priče, ljudi samo, mislim, većina ljudi smatra neke stvari da bi trebalo raditi na ovaj ili na onaj način, a niko ništa ne preduzima, tako da, eto, mi smo sjeli, dogovorili se, hajde da probamo nešto da uradimo za valjski futbal, jer gore od ovoga svakako biti ne može. Dosta je bilo i tavorenja u nekoj toj srpskoj ligi koja se ovde ispostavlja kao neki rang takmičenja koji je ne znam nija kakav u Valjevu, tako da hajde da uradimo nešto više, da probamo, jer zaista nemamo šta da izgubimo. Klub u situaciji kada smo ga mi preuzeli je bio na najnižim mogućim granama. Zbog brojnih Novajlija željno se iščekuje nova sezona. Kakva su vaša očekivanja od ove lige? Pa iskreno vam kažem, ja ovu ligu dosta dobro poznajem, igrao sam je dugo i nekoliko navrata nam je zaista za dlaku iznicala ta prva liga Srbije, ali malo se situacija promenila ovde u Valjevu iz prostog razloga jer u proteklim godinama je većina igrača bila iz Valjeva, da kažem, okosnica tima su bili Valjevci. Sada je to malo drugačije, iako i sada ima dosta igrača iz Valjeva. Međutim, malo je nezgodno zato što nema nekih novih dečaka koji ne dolaze da zamene te starije kao što je Filip Rajevac, da nadomeste taj njihov neki odlazak koji je neminovan kroz naredne 3, 4 do 5 godina. Tako da očekivanja su, pa da kažem, moram biti realan. Fudbal je jednostavno specifičan sport. Ta imena na papiru koja mi imamo zaista su ozbiljna i kada bi gledali samo ta imena, mi bismo sigurno bili jedan jedini kandidat za ulazak u prvu ligu Srbije, jer smo zaista najjači tim ubedljivo. Ali fudbal je iz tog razloga i specifičan i zanimljiv,
jer vi ne možete platiti 10-11 igrača vrhunskih i očekivati rezultate preko noći, nego sve to mora da se komponuje, sve to mora pažljivo da se odradi kroz pripreme. Tek onda kada počne sezona, u zavisnosti od toga i od nekih drugih faktora kao što je i sreća i suđenje i dosta nekih faktora ima tu, terena i tako dalje i tako dalje, kada se sve kockice poklope, mi sa ovim timom, ja mislim da možemo sigurno da izborimo plasman u prvu ligu Srbije, što, kažem, opet ne mora da znači da će se desiti. Upsko jedinstvo i Užička sloboda neće biti u ovom rangu takmičenja ove sezone. Ko bi onda mogao da bude potencijalni konkurent za viši rang, odnosno za gornji deo tabele? Pa, po mom nekom mišljenju, konkurenti za viši rang takmičenja će biti mladi radnik iz Požarevca, Smederevo, koje je uvek tu, da kažem, neki konkurent za ulazak u viši rang takmičenja, bez obzira u kom rangu takmičenja igraju. Zatim Sloga Požega, recimo, i tu možda neka ekipa iskoči iz prikrajka, ali to je to, da kažem, te neke 3-4 ekipe će, po mom mišljenju, kažem opet, da se bore za ulazak u viši rang. Ono što vam je bio cilj od samog početka jeste akcenat i na mlađe kategorije, i u toj kategoriji ste se vratili u prvu ligu Zapadne Srbije. Da li će mlađe selekcije moći da se izbore sa konkurentnim ekipama? Što se tiče mlađih selekcija, smatram da u ovom momentu nije realno da se priča na temu ulaska u kvalitetnu ligu Srbije sa Zvezdom, Partizanom, Vojvodinom, Čukaričkim i tako dalje. Iz prostog razloga, jer je to baš bilo, da kažem, u minus fazi, i mi, po mom nekom razmišljanju, nismo stigli ni do nule na tom putu, tako da ćemo to postepeno da podižemo na neki viši nivo, što smatram da je tu velika uloga prvog tima budućnost Krušika da povuče sa rezultatima, i smatram da će onda i deca sama da prepoznaju pravu priču i da se normalno bore da igraju viši rang takmičenja u svom gradu. Dakle, prva Liga Srbije mislim da će nam doneti mnogo toga i na planu mlađih kategorija, pogotovo sa izgradnjom nekog veštačkog terena koji nam je u planu. Mislim da ćemo dobiti dosta toga. Sada u ovom momentu mislim da nije realno da pričamo o nekim višim ciljevima. Za sada smo tu gde jesmo i gledamo da tu i ostanemo, pa ako se ukaže šansa kroz neke 2, 3, 4 godine da napadnemo tu kvalitetnu ligu Srbije i sa mlađim kategorijama, zašto da ne? Kada pričamo o mlađim kategorijama, onda moramo da pomenemo i saradnju sa školom fudbala Tešnjar. Kako funkcioniše akademija? Pa, akademija za sada funkcioniše besprekorno. Dobili smo dosta dobrih, da kažem, i ljudi, pre svega iz fudbalskog kluba Tešnjar. Dosta tu nekih ljudi nama i pomaže, i nevezano za tu akademiju. Tako da mislim da je ta saradnja prava stvar u ovom momentu i za budućnost Krušik i za Tešnjar. Dobili smo takođe i neka nova lica u vidu trenera. Tako da smatram da je ta priča tek da zaživi za nekih godinu do dve dana. Iz prostog razloga, kažem opet, ja non stop to napominjem, da to zavisi dosta i od prvog tima, i smatram da smo napravili neku bazu kako treba što se tiče te dečice. Sada u narednom periodu, u zavisnosti od rezultata prvog tima, ćemo imati više dečice, što će značiti da će biti više kvaliteta. I naravno, potrebni su nam stručnjaci koji, naravno, u dogovoru sve sa nama, koji će raditi, kako se zove, selekciju dečaka, koji će obučavati tu dečicu na pravi način, a ne da se radi nakaradno kao što se godinama radilo, da dete koje izađe u prvi tim bukvalno ne zna osnove trčanja, osnove tehnike, taktike, da ne pričam. Tako da smatram da to tek treba da krene da se radi ozbiljno, i treba da se da maksimalna pažnja toj dečici koja dolazi iz baze u petliće, jer je to najosjetljiviji period za jedno dete koje se bavi fudbalom. Pričali smo i o uslovima, onda tokom zime ste imali idealnu priliku da budete u prostoru Omni centra u Valjevu i da deca tamo treniraju.
Tako je, tako je. Ovaj, mi smo već, da kažem, to je bila praksa kluba i pre nego što smo mi ovaj, uzeli klub. Dečica u zimskom periodu treniraju u toj hali u Omni centru. Ovaj, moja neka želja i predsjednika Rodoljuba Paunovića je da se u najbližem vremenskom periodu izgradi i ovaj balon. Tako da mislim da će se to i ostvariti i da konačno tu decu više ovaj, da imaju maksimalno sve uslove najbolje moguće koje može da obezbedi jedan klub i jedan grad. I za kraj, kada kreću pripremne utakmice? Pripremna utakmica sada prva je 13. jula protiv Radničkog iz Sremske Mitrovice u Kosjeriću, tako da to će biti jedna ovaj jedan veliki ispit za sve ove momke, za trenera i nadam se da ćemo uspešno startovati te pripreme jer zaista vreme je da se Valjevo vrati u prvu ligu. Hvala puno na ovom razgovoru, puno sreće i mnogo dobrih rezultata i da se ponovo vidimo ovde u studiju sa vama, ali i drugim predstavnicima kluba i da upoznajemo naravno i igrače koji će braniti boje vašeg kluba. Hvala i vama na pozivu.